druguju dva leta, poetesa i stari poeta. Čudo jedno, to zna i svet beli, dva drugara, a nisu se sreli. Ona jutrom razveseli reči, a osmehom rastužene leči. Aforizam večna joj je tema, ko da nikad svojih briga nema. Nema zbora, poseban je soj, to je nada, dobar drugar moj.